Kako televizija Infopuls nezvanično saznaje, vranjski socijalisti predlažu da im pripadne 30% vlasti, što konkretno znači 3 mesta u gradskom veću, 2 funkcije pomoćnika gradonačelnika i direktorska mesta u 2 javna preduzeća. Mi smo danas od njih dobili zvanično predlog, jedan dokument koji bi predstavljao, da kažem, osnovu naših ili redefinisanje naših budućih odnosa ovde na nivou grada, u gradu Vranju, jer ću vas podsjetiti da smo odnose na nivou gradske opštine Vranjska Banja već rešili, redefinisali, tamo funkcionišemo, čini mi se, jako dobro i jako korektno. Znači, dobili smo dokument na koji bismo u narednih 10-15 dana trebali da se izjasnimo, da ga izanaliziramo i da vidimo da li je za Srpsku naprednu stranku ono što su od strane Socijalističke partije Srbije u Vranju naše kolege predložile prihvatljivo. Mi zaista verujemo, shodno onome što smo danas kao atmosferu osetili na sastanku, da će predlog biti dobar, da će predlog biti za Srpsku naprednu stranku pretpostavljan prihvatljiv. Ostaje da u narednom periodu rukovodstva jednog i drugog gradskog odbora sede, da razgovaraju, na kraju krajeva to su ljudi koji ovde žive, koji se sreću i viđaju svaki dan. I ja mislim da smo iza nas ostavili jedno breme koje je opterećivalo u političkom smislu naše odnose. Mislim da je dovoljno vremena prošlo da se preispitamo i naše kolege iz SPS-a, ali pre svega i mi iz Srpske napredne stranke, da li smo sve što smo radili, radili na najbolji mogući način, ili šta je to što bi možda pomoglo da ono što ćemo u narednom periodu raditi, radimo još bolje nego što smo do sada. Znači, ostaje da u narednih nekoliko dana izanaliziramo predlog, da damo odgovor na isti i da u narednim nedeljama rukovodstva dva odbora u gradu Vranja sednu, razgovaraju, kreiraju i grade neke drugačije odnose na nivou grada u perspektivi. U tom smislu ja ću zaista biti na raspolaganju svima ovde u Vranju, pretpostavljam i moj kolega gospodin ministar Branko Ružić. Bićemo, ako mogu da kažem, i slobodni da zloupotrebimo po znacima navoda i činjenicu da je ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu i mislim da grad Vranje to svakako treba da iskoristi, njegovu naklonost i prijateljstvo. Gospodin Stevanović i ja, još prvi put kada smo ovde sedeli u ovoj sali pre 8 meseci ili 9, 4. marta, smo rekli da želimo da prosto otvorimo jednu novu epohu, da okrenemo jednu novu stranicu naših međusobnih odnosa ovde u Vranju, imajući u vidu da zaista imamo toliko zajedničkih imenitelja, a mnogo malo razlika da bi dovodili u pitanje funkcionisanje i države i sistema i svega onoga što funkcioniše ovde na jugu Srbije. Mislim da smo krenuli ispravnim putem, ništa nismo radili brzopleto, radili smo brzo u skladu sa mogućnostima, radili smo na jedan održiv način, na jedan mudar način, to smo i zahvaljujem se naravno i rukovodstvu gradske organizacije SNS-a u Vranju i naravno i gradske organizacije SPS-a u Vranju uradili isključivo zbog toga što na čelu ovih organizacija zaista sede ljudi koji sagledavaju politiku na jedan ozbiljan način, uzimajući obzir sve one elemente koji na tu politiku mogu da utiču. Dakle, u svakom slučaju očekujemo da nakon ovog sastanka u skladu sa ocenama i procenama koje će dva rukovodstva imati, dobijemo jedan epilog i krenemo, kao što sam rekao, u narednim nedeljama u operacionalizaciju dogovora koji ni za koga od nas ovde za stolom, koliko sam razumeo, a siguran sam da se i gospodin Stevanović s tim slaže, nije sporan. Dakle, ono što moramo prosto konstatovati u odnosima Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije ovde u Vranju, nema okretanja i ne vraćamo se u prošlost, niti nam je to bila ikada intencija. Želimo da gradimo zajedno budućnost koja nije u sledećih mesec dana, dva meseca, tri meseca. Želimo kao dve najjače državotvorne stranke, stranke državotvorne orijentacije, da povedemo računa i o jugu Srbije i o Vranju u sledećih 5, 10, 15 ili 20 godina.